smo jednu veoma dobru utakmicu, pre svega defanzivno. Ispoštovali smo sve što je trener rekao u slučionici, trenirali smo veoma jako ove cele nedelje i to je to u suštini. Znali smo šta hoćemo i to smo i uradili. Čestitio bih ekipi Novog Pazara na dobroj borbi i na dobroj utakmici. I naravno, čestitio mojim momcima na velikoj energiji i na sjajnoj utakmici.